Uspeh je bio neverovatan, ali i zastrašujuć. Iz laboratorija Anunakija, iz Epruveta i genetskog inženjeringa izašao je Homo sapiens, čovek. Ne kao savršena replika Anunakija, već kao hibrid, spoj nebeskog i zemaljskog. Stvoren za rad, za služenje, za vađenje zlata iz dubina zemlje. Ali stvoren je i sa nečim više, sa potencijalom za razvoj, za učenje, za evoluciju. Enki, glavni arhitekta ovog grandioznog plana, posmatrao je svoje delo sa mešavinom ponosa i zabrinutosti. Čovek je bio snažan, izdržljiv, sposoban da podnese napor rudarskog života. Ali istovremeno pokazivao je i tragove inteligencije, snalažljivosti, čak i kreativnosti. To je bilo iznenađenje, nešto što nije bilo predviđeno u originalnom planu. Drugi Anunaki, posebno Enlil, Enkijev brat, gledali su na čoveka sa prezirom. Smatrali su ga inferiornim, nedostojnim pažnje, samo alatom za postizanje njihovih ciljeva. Želeli su da čovek ostane poslušan, da se ne pobune protiv svojih stvoritelja. Kontrolisali su ih strogo, nametnuli im teške uslove rada, ograničili njihov razvoj. Međutim, Enki je video potencijal u čoveku. Video je u njima nešto više od robova. Video je mogućnost za saradnju, za razmenu znanja. Tajna njegovih naklonosti prema čovečanstvu izazvala je sukob među Anunaki, podelivši ih na dve frakcije. Jedni su želeli da iskoriste čoveka do kraja, dok su drugi videli u njemu potencijalnog saveznika. Ovaj sukob nije bio samo ideološki, već i praktičan. Resursi zemlje nisu bili neograničeni, a potrebe Anunakija su rasle. Konkurencija za zlato, za moć, za kontrolu nad čovečanstvom postajala je sve žešća. Intrige, zavjere i tajne radnje postale su svakodnevnica u njihovim nebeskim gradovima. U međuvremenu, čovečanstvo je polako, ali sigurno napredovalo. Učili su, razvijali se, stvarali. Iako su bili pod kontrolom Anunakija, njihova kreativnost i inteligencija nisu mogle biti potpuno ugušene. Seme bunta je posejano i uskoro će proklijati. U sljedećoj epizodi saznaćemo više o ovom sukobu među bogovima i o prvim znakovima otpora čovečanstva. Pripremite se za novu stranu priče o Anunakiji.